manifestaciji Maj mesec matematike koja se obeležava od 2015. godine i u okviru koje će danas od 17 sati u Amfiteatru Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu biti predavanje Teodore Obradović, učenice gimnazije Bora Stanković sa nazivom Sačekaj, stani u red. O kakvom se predavanju radi i kako se matematika, odnosno praktična primjena podataka može upotrebiti u svakodnevnom životu, reći će nam sama Teodora koja je ovdje sa nama. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. A sa njom je i asistent na Departmanu za računarske nauke Prirodno-matematičkog fakulteta Jelena Matić. Dobar dan i vama. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, ja sam najavila, Teodora, da ti danas već u 5 sati predaješ u Amfiteatru Prirodno-matematičkog fakulteta, jedna gimnazijalka predaje, što malo pre se šalimo, odraslim ljudima, odnosno i studentima, je li tako? Kako je došlo do toga i o kakvom predavanju je reč? Regionalni centar za talente je organizovao predavanja svake subote na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu. Ja sam se tada upoznala sa profesoricom Jelenom, koja je ovdje sa nama, i počele smo zajedno da radimo na naučnom radu. Nakon toga sam se prijavila na državno takmičenje za talente i tamo sam osvojila treću nagradu za pisanje svog naučnog rada. I taj rad ću ja prezentovati danas u 5 sati. U radu se radi o praktičnoj primjeni struktura podataka u svakodnevnom životu. A što to znači? To ćete prezentovati tako da vidimo kako matematika i podaci pomažu, je li tako? Je li to ima veze sa IT strukom? Je li imaš neke primjere? Je li možemo da sad kažemo nešto iz samog predavanja? Šta je tebi najzanimljivije što ćeš reći publici? Podaci se u računaru čuvaju na različite načine i u zavisnosti od načina čuvanja tih podataka kod može brže da se izvrši ili da ima širu primjenu. Međutim, čuvanje podataka ne samo da pomaže u računarstvu kada pišemo kod, već pomaže i u svakodnevnom životu i mi možemo da unapredimo razne programe i aplikacije koji će da pomognu ljudima. Naprimjer, nizovi se koriste kada gledamo da li je autobus stigao na stanicu i onda možemo da pomognemo ljudima tako što ćemo da kažemo da li je autobus stigao na stanicu, za koliko će da stigne i da li treba da se žuri ili mogu da uspore. Dobro, evo sad smo čuli praktično primjena Jelena. Evo, vi ste na Departmanu za računarske, je li tako? Tako. Nauke, da tako kažem. I evo, rekla je saradnja između vas dve i kako ocenjujete ovako mlade talente koji umeju ono što nauče i da primene u praksi. Naša saradnja je počela još pre nekoliko godina kada sam ja Teodoru prvi put upoznala na jednom od svojih popularnih predavanja, ali sada je naša saradnja daleko bliža bila kada smo sarađivale zajedno na naučnom radu koji je ona i prezentovala. To je bilo tokom škole prirodno-matematičkih nauka koja je bila organizovana tokom ove godine na našem fakultetu, a kako se to ispostavilo kao odlična praksa, mi planiramo da i ove godine istu organizujemo tamo. To je bilo različitih oblasti, nije bilo samo... Tako, svih 6 oblasti koje nudi naš departman sa velikom lepezom pod oblasti u svakoj od njih. Tu su geografija, biologija, fizika, matematika, hemija i računarske nauke, sa kog departmana sam zapravo i ja. Tako smo se nazve upoznale i počele da sarađujemo i eto, izrodila se jedna divna i nagrada sada. A ja pozivam svakako i vaše gledalce i sve zainteresovani osnovci i srednjoškolce da prate šta mi to radimo i negde od septembra nam se pridruže i oni i da probaju različite naučne discipline, da vide kako im se to čini, da li vole prirodne nauke koje mi... Pričat ćemo malo i o prijemnom ispitu za fakultet koji je krajem juna, ja mislim. Tako je, krajem juna, da. Pričat ćemo još o tome. Teodora, ti si od uvek volala matematiku, ja znam da si dosta svestrana. Interesuje ti i fizika i hemija, ja mislim da čak pišeš i pesme, ali tako? Imaš tu i neke druge nagrade, prvo mesto osvojeno iz nekih drugih predmeta, je li tako? Tako je. Ove godine sam na državnom takmičenju iz matematike osvojila prvu nagradu. Ipak matematika prva ljuda, je li da? Da, zbog matematike sam i počela da se bavim naukom, da učim, da pišem radove.
a osim iz matematike osvojila sam i treće nagrade na državnom takmičenju iz programiranja, na državnom takmičenju iz fizike i Arhimedesovom matematičkom turniru. Također sam učestvovala na Srpskoj informatičkoj olimpijadi ove školske godine. Pa kako postižeš se? Je li to ima dovoljno vremena i za učenje s obzirom na to da si ti u odeljenju sa posebnim sposobnostima u gimnaziji Bora Stanković i ono što je dobro, sva ta takmičenja su ti obezbedila da ti ne moraš da polažeš prijemni ispit za fakultet, je li tako? Upravo tako. Postižem sve to zato što me podržavaju i porodica i prijatelji i podržavaju me i nastavnici u školi, imaju razumevanja za moje odsustvo, uvek su tu kada treba nešto dodatno da mi se objasni i mogu da se oslonim na ljude koji su mi bliski i koji su mi dragi i zbog toga imam sve te nagrade. Dobro, ali ja znam da tvoja majka ima veze sa matematikom, je li tako? Je li ona profesorka matematike, je li ona stvorila tu ljubav prema brojkama, nizovima i svemu tome što matematika čini sve tako nas? Moja majka je profesorica matematike na Prirodno-matematičkom fakultetu i ja sam je od malena gledala kako piše naučne radove, kako istražuje, kako radi sa brojevima. I ona me je inspirisala da počnem da se bavim matematikom, a kasnije mi se to dopalo i ja sam nastavila da još istražujem u oblasti matematike i ona me podržava. E sad, prošle godine se sećam da si učestvovala i da si bila jedna od govornika foruma mladih naučnika. I da tada kada sam te pitala da li znaš šta ćeš upisati jednog dana, ti si rekla nisam sigurna. Ali sada kako stvari stoje, postoji mogućnost da bude to matematika, jel da? Ili još ne znaš? Još uvek nisam sigurna, ali želim da upišem Prirodno-matematički fakultet. Dobro, koje su prednosti Prirodno-matematičkog fakulteta? Znamo, ono što je možda dobro, sreća u nesreći, je da nemamo dovoljno profesora matematike i da za jedno, dve, tri godine nećemo imati, da je možda dobra prilika da sad oni koji žele da se školuju i da posle odmah mogu da nađe zaposlenje. Naravno, Prirodno-matematički fakultet je mnogo više, ima tu dosta smerova. Ali zašto baš matematika ili te računalističke nauke naše? Mislim, to je sve povezano. Jeste, da. Mogu posle master da idu. Mogu da biraju i master programe koje mi nudimo na računarstvu. To su tri master programa. Jedan od njih, možda sada i najpopularniji, je veštačka inteligencija i mašinsko učenje. Sada već tu mogu da dođu i studenti sa matematike koji imaju odličnu podlogu, takođe i studenti sa računarskih nauka, ali da bismo došli do tog master programa, ipak tu su naše osnovne studije. Kažem, ja sam sa računarskih nauka, ali naravno i matematika. Evo sad nam je i maj mesec matematike i trudimo se da pokažemo tu sinergiju. Ta jun, ali ta akcija još traje. Da, još uvek traje, maj i u junu. Još uvek imamo predavanje. Danas je baš i zatvaranje, pa možemo i da pozovemo vaše gledaoce da ukoliko imaju slobodno popodne da dođu, da nam se pridruže, da čuju Teodorino predavanje, ali takođe i predavanje još kolega naših. I da vide o čemu, da nas pitaju zapravo koliko su zainteresovani, šta mi to istražujemo, opet široka je lepeza toga čime se mi bavimo. Dobro, evo Teodora, ti kažeš imaš veliku podršku i porodice i drugara, ali imaš i podršku grada Niša. Ja mislim da nekoliko godina za redom dobijaš stipendije, ali tako? Evo, malo pre smo videli i ove godine. Bila si tamo, si tamo neko podržala ili si ponovo dobila stipendiju? Već tri godine za redom dobijam stipendije grada Niša i to je podstrek i podrška i puno mi znači što neko prepoznaje naš rad i što se grad Niš zalaže da nagradi mlade talente. Osim stipendije grada Niša, dobila sam pet puta Vidovdansku nagradu koju takođe dodeljuje grad Niš za učenike koji su osvojili nagrade na državnim takmičenjima. Dobro, matematika znači nije bauk, je li tako? Za tebe nije. Kako reaguju tvoji prijatelji, vršnjaci na sve tvoje uspehe? Ili te pitaju, ili teška matematika, ili te pitaju nekada za pomoć? Da im predaješ, da im pokažeš neke zadatke možda? Ili imaš vremena i za takve stvari? Moji prijatelji me uvek podržavaju i uvek mi čestitaju kada osvojim nešto.
i doći će i sada da čuju moje predavanje koje ću da održim. Naravno da se pomažemo, ni ja bez njih ne bih mogla, i oni meni pomažu i ja njima pomažem i svi zajedno upotpunjujemo svoje znanje, razmenjujemo ideje, družimo se i trudimo se. I čak postoje i ekipna takmičenja. Učestvovala sam i u ekipnim takmičenjima gde smo ekipno osvojili neke nagrade iz matematike. Dobro, evo spomenuli smo da si bila na forumu mladih naučnika i sad ako te neko sluša reći će kako sve to postižeš, šta bi poručila svojim vršnjacima ili mladim ljudima, kako da istraju u nečemu i da to što rade može da bude nagrađeno. Želela bih da poručim da veruju u svoje snove i da naporno rade, a nagrade će same doći. Jel tako? Šta vi kažete, Jelena, na sve to, na ove mlade talente u Nišu koji ovde žive i rade? Slažem se sa time da je Teodora rekla da je vredan rad ključ uspeha. I čula sam negde, kažu, trening mora biti pakao da bi utakmica bila raj. Tako je i sa nama. Trening, priprema i vredan rad stoji iza svakog uspeha. Preporučujem im da veruju u sebe, kao što je rekla i Teodora, da rade ono što vole i da ne razmišljaju previše o tome kolika će im jednog dana plata biti, što je često njihovo pitanje, već da streme ka svojim snovima, da se trude. Ako su prirodne nauke to što vole, nije jedini poziv biti profesor ili nastavnik sa tim zvanjem. Široku primjenu. Tako, ima veoma široku primjenu. I profesori matematike, i hemije, i fizike, i biologije, i geografije, i informatike imaju sada zanimanja koje su tu za budućnost. Svi se sećamo i kada je bila pandemija, prvo kome smo se okrenuli bili su naučnici. Tako da mislim da treba da se uvek setimo toga da je nauka ta koja stoji iza svih nas i da je to ono čemu svi treba da stremimo. Tu su ona glavna otkrića, tu su oni glavni uspesi. Dobro, možda je ovo i najbolja poruka da ovako završimo razgovor. Sa nam recite kada su prijemni ispiti, imali pripremne nastave? Pripremna nastava je prošla, međutim, ukoliko studenti imaju, znači budući studenti imaju bilo kakva pitanja, mi smo tu za njih, mogu pratiti naš sajt ili nas kontaktirati putem društvenih mreža. Trudimo se da odgovaramo izuzetno brzo na sva njihova pitanja, a sami prijemni ispiti su krajem ovog meseca, dok je prijava za prijemne ispite nešto ranije. Dobro, dobro. Hvala vam puno. Želim ti, Teodora, puno sreće sada na ovom predavanju. Posle tebe će biti predavač iz Grčke, je li tako? Tako je. Posle mene će biti predavanje koje drži predavač iz Grčke, koji je data analyst i scientist. I koliko sam čula, on je stručnjak. Dobro, pa i ti si i budući i sadašnji. Hvala puno još jednom na ovom gostovanju. Hvala vam. Hvala vama. U nastavku reklama onda gledamo najvažnije vesti.